Samim odabirom zapravo programa se mi i trudimo da to budu programi koji su privlačni pre svega mlađim generacijama i evo sad neko iskustvo u septembru mesecu što se tiče posećenosti, mi smo veoma zadovoljni, znači dobro, uvek postoje neki programi koji su manje atraktivni, neki koji su više atraktivni i to će uvek i biti, ali smo nekim i našim angažovanjem, ne samo prisutnošću u medijima, svim na nivou grada, nego evo i sada konkretnim ulaskom u škole, što smo mi i radili u proteklom periodu, ali evo sad smo malo intenzivirali, zato što s vremena na vreme i treba stalno raditi na negovanju publike, na privlačenju mladih, radimo na tome i zaista kako se trud isplati potvrđuje to da skoro svakoga dana nam ovde u galeriju i u prostoru Omladinskog kluba Skladište dođe po jedan, nekad i po dva razreda sa profesorima, tako da poziv je odjeknuo i odjekuje.